Šta sada radi? Sad ćeš da popiješ kaficu. I da se prekrstiš. Da se prekrstiš? Si, pa da vidiš kako će dan lepo da ti krene. Pa onda? Pa onda lepo cigaretu da pripališ, kao čovek. Jel? Pa onda kaficu lepo da popiješ na tenane, kao čovek. Pa da, ne treba da furnjaš, toliko posao nije zec, neće pobeći. Posao neće pobeći, ali ja ću pobeći.